Ako imaš para, dum dum, imaš i drugara, dum dum. Ako imaš lovu, onda imaš sovu na krovu, dum dum. Ako imaš para, dum dum, onda imaš i drugara, dum dum. Ako nemaš lovu, onda nemaš sovu na krovu, dum dum. Ako nemaš para, dum dum, nemaš ni drugara, dum dum. Ako nemaš lovu, dum dum, nemaš sovu na krovu, dum dum. Ako nemaš para, dum dum, onda nemaš ni drugara. Pa šta ću ja s vama kad vi imate materijalne vrednosti, ja imam duhovne? Ja ne prodajem ovo, ja dajem ljudima energiju, a vi prodajete kukuruz i prodajete ananas, to nije materijalna energija, a ovo sam ja duhovnu energiju dao, to nije isto. Nije isto prodavati i davati. Koja je razlika, čovječ? Kad će bude pijaca za džabe, pa svi da budemo siti, a ne gladni? Znaš kad? Nikad. Zato nam se i tako i dešava. Što tako? Svi gledaju, i ova žena prodaje torbe, to ne da džabe meni torbu, ali punu torbu, a ne praznu. A svi hoće da ti uvale škart robu, a da ponovo kupiš tu istu robu. A reklamacije ne primamo, kaže. Kupiš televizor u boji i kaže, daju ti novi televizor, ali kad se pokvari, nikad ne može više se popravi. Lažu svi. Lažu svi, lažu svi, nisam pijan majke mi. Verujte, verujte meni, svi smo isti, kad smo zaljubljeni. Život je kratak, kupit ću batak. Ja nema šta da krijem, nemam margarina od prošle godine. Život je kratak, kupit ću batak, ali kad navatam lovu. Svi smo sada u nekoj tami, morat ćemo biti veoma sami, morat ćemo i mi živjeti nekad, a možda nikad. Možda smo srećni, ali na nebu, možda smo samo srećni na nebu, jer na zemlji imamo problema, ali tamo ostalo je samo malo eurokrema, ali za lovu nema ništa za džabe. Ja volim dede, volim i babe, a ne idem u frizerski salon, jer sam se šišam, neću brate da dajem džaba lovu. Neki idu na VMA da se leče, jer njih sudbina peče. Ja kažem dragoj, dobro veče, a ona kaže laku noć. Laku noć, laku noć, laku noć. Ti si bio nekad tu i najavi i u snu. Ti si bio nekad tu i najavi i u snu. Ti si bio cvet, a oko tebe pustinja kale. Oko tebe ljudi ne zalivaju dušu, samo misle da zarade i da prodaju. Evo cveća, ali za pare, ali niko ne da džabe. I da smo svi materijalno potkovani, a duhovno smo propali. I onda kažemo što nam ne ide. Pa ne može da ide kad misliš samo na sebe. Zašto misliš samo na sebe, a mene ko, mislim, neću da se izrazim loše, ali to je činjenica. Vidiš i ove korpe isto za po 500 dinara čovjek prodaje, što ne da džabe. Nema džabe ni kod babe, a hoćemo duhovni napredak, a gledamo samo sebe, hoćemo da zaradimo. Kupimo čarape za 40 dinara, prodajemo za 70. Imamo razliku, a gdje je tu ljubav i gdje je tu poštovanje ličnosti? Ko koga danas poštuje kao ličnost? Kakvi? Prevarite, gledate, brat brata prevari, čoveče, i sestra sestru prevari, kaže, ja sam tvoja sestra, prevarit ću te. Zdravo Milane. Život je kratak, kupit ću batak. Svi ljudi jedni druge prevare.
Prevara je, brate. Prevara je svuda. Prevara je svuda. Prevara je svuda. Ali idi bilo kuda. Bilo kuda, kiki svuda. Bilo kad i bilo gde. Ja živim ovde, čoveče. Ja živim ovde. Ovde, ja živim ovde.